Lista Borisovih pretencioznih izjava sa našeg prvog piva. Ne mogu da se napijem od piva. Jao, daj mi tvoj šal, do juče sam imao temperaturu, ne brini, neću ga uslediti. Jao, parfum ti miriše na ono za teranje komaraca. Pa naša zanimanja su baš slična. Ja imam jednu kompoziciju za obovu, zove se Ples retkih vrsta Jadranskog mora. Šalim se, bre, brate, šta je to uopšte marinski biolog? Ja mislim da se temperatura ne prenosi poljupci. Kako sam namnošio sve Borisove gluposti i eto šta možda ne treba reći na prvom pivu. Monogamiju treba prepraviti. Mrzim Beograd, ljudi služe da od njih pokupiš ono što možeš i da pičeš dalje. Ja sam ovde dok ne diplomiram, kad to učinim, palim preko i ne vraćam se. Gde ćeš? Tu kod tebe. Neka je ovo. Evo sad ću ja. Ajde, samo ti polako. Hoćeš čaj? Fuj. Ali hvala lepo. A naš čaj? To može. Sofija? Šta je bilo? U šta gledaš, ono? Mi se razvozao Karmin? Nije ti se razmazao Karmin, Sofija. Karmin ti je savršen. Hvala. Evo sad ću ja tamo kod tebe. Evo dolazim. Okej. Lista stvari koje samo Boris zna o Sofiji. Ima 14 tirkiznih bluza, od kojih nosi samo 2. Sve mrvice sa stola daje golubovima. Kada je Boris naučio da kaže mama, ona brže bolje. Sofija sine, ne mama. Da, ima i sluha i osjećaj za ritam, ali mrzi da peva uspavanke. Mrzi morske plodove. I da, pre 2 godine tražila je da se podigne zid koji će prepoloviti stan na 2 dela. Ja znaš da sam postao asistent. Je li to dobro ili loše? Pre 2 godine se razbolela, a tada je i poslednji put razgovarala sa Borisom. Si ti nešto radila sa zidovima? Misliš kao krečila? Da. Ne. Ista boja kao tamo kod tebe. Osim ako ti nisi krečio. Mislim, ne. Pa eto. Lista baš onako zaraznih stvari. Borisovo hrkanje, ljubav prema mačkama, priča Aska i Vuk, ali kad je Boris proda kao životnu filozofiju. Da, i Borisova neprijebiva vera u ljude, ovce i vukove. Sofija. Promenila sam abažur na lusteru. Možda drugačije pada sve? Pa da, ja vidim da je nešto skroz drugačije. Da, pa to je. Drastična razlika. Stvarno? Bulja i oko, stvarno. Ja tako mislim. Lista javnih mesta gde me Boris držao za ruku. U pozorištu, ali kad je mrak u publici, naravno. U 4 ujutru, na sred ulice, radnim danom. I u restoranu, krišom, onako ispod stola, kao, ljudi, smirite se, pa ja sam u diler, šta? Ne. Ti krvariš? Ja krvarim. A ko drugi? A misliš ovo? Da, mislim na to. To me ogrebala mačka. Stvarno? Zaskočila na mene čim sam ušao. Bože, što je bi? Ne znam, možda je bila gladna. Čisto sumnjam. Pa dobro, ja sam je doneo neki keksiće, ostavio sam tamo kod... Da, nije trebalo to da radiš. Dobro, šta sad? Ne, mislim, već je jela. Dobro, šta fali, šta? Je li ih pojela? Nije. Eto, vidiš. Pa dobro, poješ. Neće. A dobro, Sofija možda ih je već pojela, da ti ja sad ovde pričam o tome da li ih je možda pojela. Aha, misliš kao žena je sačekala da ti odeš da bi mogla na miru da jede? Eto, recimo, na primjer, baš tako, Da, ne verujem. Dobro, okej. Mislim, ne voli kad su bajati. Dobro, poneću i kad budem izlazi, u redu. A kad će to da bude? Šta? Ništa.
Šta kažeš, izgrebala te? Aha. Ne znam. Mene ne grebe. Najveće laži koje Boris izgovorio. A, Sofija nije kao druge keve, ne. Ne, u Sofijini moj dom nećeš morati da ulaziš kroz prozor. Mislim, ona će biti srećna kad bude vidjela koliko sam ja srećan. Zavolet ćete vremenom. A jel se čuješ s Katarinom? Sofija, Katarina je bila još pre Koste i pre Milice i Strahinje. Dobro, znači ne čujete. Ne čujemo se, tako je. Šteta. Baš lepa devojka. Jeste, lepa, slažem se, da. Šta je falilo Katarini? Šta je falilo Katarini? Da. Pa ima dijagnozu. Pa? Treba pomoći ljudima. Stvarno? Da. Da, treba pomoći ljudima, za takve stvari treba imati strpljenja. Ja mislim da sam ja dao sve od sebe Ne, ti da joj nemaš pomognem. strpljenja za takve Sofija, stvari. jebote, pokušala je da mi odgrize. Šta? Povredila me. Samo jedno. Pa ja stvarno mislim da bih bio opasan idiot da sam dozvolio da proba više puta. Stvari bez kojih Boris ne može da živi. Tunjevina, prostorka za jogu i metronom. A stvari koje sam pokupio od Borisa, energija da idem i napredujem, želje da se ipak vratim i metronom. Sofija, ti treba nešto ovdje. Ideš? Šteta. Hoćeš bar da operem sudove? Ne, opraći ja kada ti budeš otišao. Sofija, jebote! Eto, sad se osjećam kao neki bolesnik zbog tebe. Ja se sjećaš kad sam bio Ne mali? sjećam se. Kad sam bio mali, pa si me vodila na ušće Save, pa si mi rekla da jedva čekaš da porastem kako bismo mogli da pričamo kao taci. Jel se sećaš? Što sam imao 2-3 godine u ulici sam bio, ja sam istog trenutka progovorio, Sofija, jer sam požurio da bi ti bila srećna, da bih onda ja bio srećan i da bismo bili ortaci. A sad ćutimo. Ja mislim da smo se baš lepo ispričali, Borise. Sofija, jebote, ćutimo i mačku si okrenula protiv mene. Stvari koje bi Sofija radije gledala nego Borisa i mene. Klanje jaganjaca, snimke holokausta i eto recimo zadregle zidare kojima je više potrebno da dignu jedan zid nego meni da diplomiram i ocelim se zemlju. Dobro, ništa. Ajde, da ti treba nešto, ajde ako te... Ne, a tebi treba nešto. Mogu ja da skoknem do radnje ako si ti u poslu. Ne treba, hvala ti, ali zvaću te ako mi bude trebalo. Borise, Molim. samo još nešto. Šta? Mislim, kad si već ovde. Dobro, reci mi, šta? Bitno mi je. Reci. Jel da ćeš da pomeriš klavir sa tvoje strane zida? Meni vibrira glava od njega, ja noćima ne spavam zbog ovog glupog klavira. Nema, ja noćima ne mogu da spavam zbog njega, dobro, što si došao? Jebote, Sofija! A stvari koje mu je govorila svaki put kad mi vide leđa, ono, jel da ćemo izloftirati stan? A ne, čekaj, šta sad? Šta hoćemo mi sad ovako dole? Hoćemo dole kao ovako da ćutimo, Dobro, šta? pa to je cijela ideja ovog zida, da. Ne, ti ćeš oprati njegovu čašu. Pa znaš šta, nećemo. Evo, nećemo, zato ja stvarno više ne mogu. A ti ne možeš? Ne mogu. Ajde, izdrži još malo. Samo malo, molim. Ja, a što da menjamo posteljinu, onako će se opet uprljati, mislim, stvarno, ono... Ne mogu, Sofija, evo, hoću baš sad. Borise, ne mogu, opet ćemo u krug. A razboleću se od smrada njegovog parfema, pa će ti biti krivo! Ajde, idemo u krug, šta? Idemo u krug, pa nijedan tip preko osne ti nije toliko smetao. Zato što si se mnogo nadala da se zajebavaš. Sofija, aj molim te, moramo ovo nekako da rešimo. Da pustiš samo tu jednu stvar. Ne mogu da pustim tu stvar. Ajde da pustiš samo tu jednu. Ne mogu, nađi neku drugu stvar. Nema druge Pa stvari. kopaj, Pa jebote. nema druge stvari, idiote, savršen si! Sine, savršen si! Osim te mrlje. Znaš šta, ne dozvoljavam ti da nazivaš... One odvratne brown mrlje što sam imala ovako preko pola čela sam imala. Koje bre mrlje, šta pričaš? Mali si bio nesrećar, imala sam odvratnu
tu brown mrljevato preko pola čela i bori se gde god se pojavim, niko ništa drugo nije vidio osim te mrlje, razumeš? Ma ne tako je, kako ti kažem, ljudi ne bacaju pogled 2 puta, oni bace pogled jednom i to ti je to, mogla sam gola da se šetam ulicom i niko ništa drugo nije vidio osim te mrlje. Ma prekini više da izmišljaš, bre, jebote! Mrlje, da, tako je kako ti kažem. Ma kakav bre mrlja, šta pričaš, bre, jebote, zamajalaš me ovde da bih otišao što ranije, znam za sve fore, jebote. Ne može bre više, ovako idemo u krug. Idemo dok ti ne uđem više u tu tvoju jebenu lopanju, Sofija, alo! Čoveče, trgni se bre! Sofija, to si ti, jebote! To si ti! Sofija, koja si mi davala da probam masline sa koščicom i kafu i penu od piva i košulju tvoje majke i kaput po hujaka, jebote! Pa jesi me vodala po svim pozorištima kad sam bio najmlađi u publici, jesi terala sve goste da idu ranije da bi me uspavala, pa smo mi onda tako sedeli i čutali, pričali i gledali Prohojala sa Bihorom do 5. Sofija, jesi ti kenjale sve koleginice što sediš tamo po kafićima zašto to nije pedagoški? Sofija, jebote, daj trgni se čoveče, to si ti zbog koje ja radim i komponujem i stvaram i zbog koje ja svakog svog profesora, svakog nadređenog, svakog, ne znam, jebenog bus plusaša gledam direktno u oči zato što se ne plašim. Zbog tebe, zbog koje sam ja ravnopravan, jebote, Sofija, jesi mi terala da ti pričam kako je na travi, na ekserima, na pečurkama, Sofija, pa ti si me učila, jebote, ti si me učila da ako postoji problem, postoji rešenje, jer oni su zajedno, Sofija, to si me ti učila, oni su zajedno, jebote, pa ti si me učila, pogledaj me, jebote, ja sam ceo od tebe, ceo sam od tebe, Sofija, pogledaj me. Šta si ti sad? Jesi ti sad umrla? Pa da. Kako znaš, mislim? Kako znaš da ti se ne ide iz Beograda? Pa... izgubiš kartu jedno 7 puta na putu do aerodroma i svaki put optužiš Borisa da je ukrao. I trčiš na avion i čuješ sebe kako izgovaraš molim te pođi sa mnom, molim te. A onda se dereš na stjuardesu zato što je Boris na to pođi sa mnom rekao ajde srećan ti put, otkučan ti šlic. Slomino, vrati mi metronom. Bar si mi se javio. Čuo što ti kažem? Ajde, dođi, uzmi ga. Šta je? Se jebi, bre, uzet ću 3 nove. Šta je bilo? Prpa, a? Od čega, majke ti? Znaš ti vrlo dobro od čega. Ne znam, evo nema. Ajde, dođi. Čekaj, molim te, stani, molim te pitam nešto čisto onako, pošto već 2 meseca čitam ove tvoje mailove, pa me interesuje, eto, koji je tebi kurac, a? Što nešto ti nije jasno? Nije mi jasno čemu. Pa ja sam mislio ako bi nastala knjiga. A ti pišeš knjigu, jel? Jel da, jel tamo plutaš na nekoj morskoj kornjači, talas iz rikavci i pizde materine, najveći problem ti pesak u sandali, jel da? Jebote, čovjek piše knjigu. Pa sedi pa je piše, jer su izmislili ljudi Bor za te stvari. Si ti nešto nadrkan, hoćeš sutra te zovem? Jesam, nadrkan sam, umrla je Sofija. Kad? Da, sad pre nego što počneš da se praviš pametan, da kenjaš, jeste sasvim svesno iskaljujem bes na tebi, zato sam ti se javio. Dobro bre, kad? Sad. Znaš kako te zamišljam, bukvalno sa... Kako to misliš sad? Ja dobro me zamišljaš, znaš. Dolazim se Beograd. Ne može. Ne, vatam prvi sledeći Ne može, neću ti otvoriti vrat. Alo bre! Pa jesi otišao? Jesi otišao, sad ostani tamo gde si, nije ti Sofija dovoljno dobar izgovor, jebi ga. Jebote, tebi jednom neko kaže nešto posle 3 piva i 2 rakije, ti ga odmah jebeš, da? Jebi ga, pa ništa te neće vezati za Beograd, jesi tako rekao? Evo, ja sam poštovao, pošto i ti. Ali sve se promenilo. Sve se promenilo za vreme veze, mislim. To me poenta.
počneš da ličiš na njega. Znaš, to šljaka i obrnutom smeru, znaš? Taj gotivljen počne da liči na tebe, tako da smo se ti ja zamenili, znaš? Što je u našem slučaju kod tebe ispalo sranje, jebi ga. Šta sad? Da, odjebao si me, šta? Aha. Da. Posle prvog piva? Tako je. Sad molim ti kaži kako se to radi. Ništa. Samo lepo isključiš emocije da bi imao kontrolu i posle bude lepo. Ne verujem ti. Bilo je. Pa jeste. Svaka ti čast. Hvala. Svaka. Hvala. Dobro, ajde, molim te, samo sve odjebi, pusti me da dođe. Ne može. Tako, a? Tako. Dobro, i šta ćeš sad da radiš? Ništa, sad ću da popušim kljubu, sahranim kjelu i tako, a ti? Ne, mislim, ostao si bez jednog velikog problema. Jeste, to je bila čitava poenta, da. Dobro, vidi sad, ostao si bez drugog velikog problema. Znaš? Sofija je mrtva. Znaš? Sad moraš brzo da nađeš nekog ko ćeš, s kim ćeš da se svađaš, ko neće da te prihvata, ko će te ne voli. Moraš sam sa sobom da se svađaš u kruga, tako? Ne možeš? Moraš sad brzo da nađeš nekog novog, razumeš, neki novi razlog zašto nisi ovde sa mnom, jer vidiš, Borise, ja hoću da budem sa tobom. A Sofija je mrtva. Znam, jebote, čuo sam ti prvi. Majka ti je mrtva. Mrtva ti je majka, čoveč. Ostao si sam. Među zidovima. Šta si sad? Kad se smejem, izgledam kao mešavina zeca ili gnjuslave iz Sonđer Boba. Mislim, nije kao da se on smeje, ali to je ta oklembešena njonja. Na jednu stranu sam grbava, na drugu nisam. Koliko god vežbala imam pivski stomačić. Ne umem da izgovorim sva slova i pljujem dok pričam. Imam prenaglašene izraze lica i gestove i krive noge, i bulju ko šifonjer. A imam i dečka. I prijatelje. Evo te imam prijatelje. Ćao prijatelji, vi ste govna najobičnija. Vi ćutite o svemu ovome. Vi ćete ne seri, slatka si. A jednom budite iskreni, jel vi i ja vidimo drugačiju mene? Jel ja preterujem ili je još gore? Kako možete da se družite sa mnom i da ćutite? Možda mislite da ste dobri ljudi ako tolerišete čudovište? I u tom slučaju ste baš govna. A ti, dečko, jel me jebeš što te ložim ili što sam laka riba? Evo, molim vas iskreno, ali kad vas molim, ne budite govna. Jer ja nekad, znate, ne izađem iz kuće zato što sam sebi čudovište i propuštam stvari. Od poslova do druženja. I smišljam baš glupe izgovore. Evo, već 7. baba mi je umrla, o baba tetkama da ne pričam. Tako da, please, neću lažnu nadu. Recite mi, šta vidite?
desilo? Ne čutim ništa, samo mi kaži. Ja sam radio domaći. Saša, Samo ovaj sa kruškom i sa šljom. dobro, odgovori mi na pitanje. Pa ovaj sa kruškom i sa šljom, ovo mi nije jasno. Juče, šta je bilo juče na odmoru? Pa i juče sam probao i mamu sam pitao... Zašto si istukao Petra? Dobro, Saša. Petar ne bi trebalo da govori ružne stvari o tebi samo zato što si ti drugačiji. Pa mislim, svi smo mi drugačiji na svoj način i ako te bilo kako uvredio, trebalo je prvo meni da kažeš, a nakon da se tučeš. Ja sam rekao mami da neću više nikada. Pa znam, zato i pričam o ovome. Ovde to ne ide tako, zašto praviš probleme? Nećeš da pričaš? Dobro. Ne moraš. Sad će majka da ti dođe po njoj s telefona. Nemojte, molim vas, nemojte mamu. Pričati, Saša. Pa ja stvarno više ne smijem da se kiram. Dobro, o tome je trebalo da misliš pre nego što si istukao Petra. Dobro, Saša. Nemoj da plačeš, evo, imamo samo jedan problemčić i njega ćemo da rešimo. Ja znam. Ja kad god sam dobar, meni mama donese keksa s posla. A ovako će da se ljuti, onda će da... Onda će da šta? Saša? Da li te majka tuče? Ne. Saša, moraš mi kažeš da li te majka udara? Ne udara me! Viče, eto. Dobro, Saša, pa ti si dobro dete. I ocene su ti odlične. Da, ali dvojka iz matematike nije odlična. Da, ali petica iz srpskog jeste. I iz likovnog, i iz prirode. Učiteljice, molim vas, pokažite mi samo nešto da popravim. Može ovako. Ja ću tebi da objasnim taj zadatak, a da ti meni kažeš šta je bilo juče na odmoru. Može? Jesam ja zato sam. Ovde. Na dopunsku. Saša, A da, niko nema pojma, Matisa nikog nema. Saša, nije stvar u tome. Slušaj, ja moram da znam šta se juče desilo. I šta god da bude posle, hoću da od tebe to čujem. Saša, Sanje, jesi tu? A kako ti je pozdravo? Gabriela? Izvinite. Jesi doručkovao? Gabriela? Nije mu pozlilo. Izvinite, vi ste rekli da ne možete da izađete sa posla, pa sam bila prinuđena da slažem. Opet si se tukao? Mama, nisam se tu... Čuti! Polako, smirite se. Izvinite. Hoćete kafu, čaj, 2 u 1, 3 u 1? Hoćete vi čaj. Evo, ako popijem čaja, on se smiri, odmah mi iskuvajte 2 čaja. Dobro. Saša, hoćeš molim ti da izađeš napolje? Ne da si se ovdje, ja sve da čujem. Gabriela, molim vas, postoje neke stvari koje ipak moramo mi odrasli. A jesi čuo učiteljicu, izlazi napolje, šta čekaš? Izvinite. Ništa. Ja više ne znam šta da radim, koga je sad? Petra Markovića. Znate mu oca sa roditeljskog, visok čovek s bradom, krupan. On se meni zakleo, znate kad se neko zakleo, neće više nikog ni da pipne, kaže da ga neko dira, da ga šutira, beža, čeka da mu kao što najgrči cigar musa. A znate, u prethodnoj školi je bilo svega, sad je baš rekao da neće. Šta da vam kaže? Deca. A je li ima ovdje neko za njim da malo popriča, da mu objasni neke stvari, ja više ne znam. Mislite na psihologa? Da. Bojim se da je za to sada već malo kasno. Što? A nije da još neko? Vidite, Gabriela, meni telefon zvoni već 2 dana i žale se roditelji. Dosta njih. A i sve ih je tu? Pa dobro, da li ih je baš sve tu kao to ne znam, ali žale se na razne stvari. Da neće da ga hvale, ništa novo. Možda mu je baš potrebno nešto novo. Kako? Pa, nova sredina, nova deca. Prosto nova škola. I to je novo? Saša je dobro dete, ali ovde se nije dobro uklopio. Pa gdje se on to uklapa? 4. škola, nigde se ne uklapa. Od kako je Saša ovde je potpuno drugačija atmosfera, Gabriela. Izbacujete ga, znači. Zbog čvrge? Nije ovo izbacivanje.
Uostalom, mi ne znamo da li je bila čvrga. Petar kaže da ga istukao, pa tu su i ostala deca svako sa svojom žalbom, a Saša mi ništa ne govori. Ja od njega ne mogu ništa da saznam. Ne mora on ništa da govori, znam ja njegovu. Pa taj ne ume zaozbiljali da se potuče, uvijek je to čuška čvrga čisto da pokaže zube. Tefteri se tamo negdje u dnevnik da se potuko i kako ćemo, šta ćemo, daj da ga šutnemo od druge škola. Nije ovo šutiranje. Mi rešavamo problem. Možda malo drugačije da se reši da usput ne napravite meni problem, pa tu što sam ja došla, mi se odbio od plate. Pa nećete ni vi ni mali Petar da jedete keksa koga ja ne napravim, traka se vrti, ali ništa dok ja ne stanem za tu traku. Problem, razumete? Ja vam govorim o problemu na nivou razreda, na nivou cele škole. Dobro. Onda ću ja taj problem da rešim sama kod kuće, ako ovdje nema nikog da mi pomogne. Gdje vam je taj psiholog, a? Ali imam ja svoju psihologiju. Naderao je, ja kad vam kažem. Gabriela, pa nećete valjda da ga... Šta? Da ga premlotim? Znaš da sam ja neka oštropunđa? Ne, nego će da bude škola, kuća, škola. A kod kuće da se radi ta matematika, dok mu ne izbijem tušnjive iz glave. U 9 u krevet rešen problem. Vidite, i drugi roditelji su se umešali u taj problem. Tako? Oni misle da je najbolje da se dete prebaci u drugu školu. A šta vi mislite? Ja mislim da mu je potrebna nova sredina. Nova sredina. Bože. Nova sredina? Pa uskoro će da potroši sve nove sredine po Beogradu. To je za njegovo dobro, verujte mi. Učiteljice, pa znaš ti gdje je druga najbliža škola? Sve znam. Pa ajde ti šalji svoje dete od 8 godina na strelomata tramvajem tamo ovo sat vremena. Gabriela, sve vas razumem, pa to su i moja deca. Pa slušaj ti mene dobro. Da me maneš s tim glupostima, ja moram nazad na posao. Ne možete da idete na posao, mi moramo ovo da rešimo. Jel vi vidite da danas meni učionica prazna? Znate zašto? Zato što se roditelji plaše da dovedu svoju decu u školu. Plaše se? A da te pitam nešto. Da tebi nekad neko rekao da si vaška? Pa te zajebava kako spavaš sa 10 braći i sestara u krevetu? A sve sam uradila, samo njega ima. Zalevaj se, pun uvek se nađe, a deca sve opet isto. A da su u banju 10 litri šampona, smrdi. I šta da radi nego da im udara čvrge? Bro, se meni nikada nije poželio da ga neko dira. A i da jeste nasilje nije rešenje. A ti misliš ne diraju ga? Da mi nikad ništa rekao, mi bismo svi ovde lepo popričali. To je normalna stvar. Vi svi nešto mnogo razgovarate, a niko da reši problem. Pa znaš šta? Prepisat ću. Hoćete? Prepisat ću ga što mi je muka više da se raspravljam. U svaku školu isto i učitelji i učiteljice. Samo menjate frizure. Gabriela, stvarno, da je do mene... Menjate frizure i voćke u matematici, te deliš šljive, te množi jabuke, beri grožđe. Učiteljice! Molim! Prekini! Neću! Prepiću te! Ste čuli šta rekao? Učiteljice, Čuti! Šta je bilo? učiteljice, ja imam nešto da vam prijavim. Čuti! Neću da kažem, ja ne... Dobro, Mir! Šta je bilo, ha? Učiteljice, ja sam juče bio tu kad su se Petar i Saša posvađali. Čuti! Ti je bilo poslednje ideš u nova škola, peta sreća. Pa molim te, nema novu školu, unutra mi samo matematika da popravim. Ovo,
učiteljice, ja sam juče bio tu kad su se Petar i Saša posvađali i ja sam onda otišao kući i sve sam rekao moje mami. Dobro, Marko, već smo sve to rešili. Ali niste učiteljice, čekajte, ja sam otišao kući i sve sam rekao mami i mama mi je rekla da moram da dođem da kažem vama zato što ne smije da se laže. Tako je. I zato što mi je Saša prošli put nacrtao rad iz likovnog. Marko! Pa dobro učiteljice, znate da ne znam da crtam. I ja sam sad došao vama sve da prijavim. Dobro, već mi je sve to majka ispričala preko telefona. Ali nije učiteljice, čekajte, ona je vama rekla, pre nego što sam ja njoj rekao šta se stvarno desilo. Ona je tad znala samo ono što je njoj Petrov tata ispričao. Čuti! Učiteljice, nije Saša istukao Petra. Nego? Je li bila samo čvrga? Ne, učiteljice, Petar je istukao Sašu. I Petar svima čačka pernice i stalno čupa devojčice za kosu i meni stalno sakriva patike za fizičku. Dobro. Kako ste onda smjeli da optužite Sašu? Ne znam, učiteljica meni kad sakri patike za fizičku, meni svejedno da je Petar ili Saša. Saša? Je li to istina? Ma govori kad te pitam. Ja sam njega udario prvi. Ja sam ga počupao i gurno sam ga niz tebe. Da lažeš! Evo, vidite! Mama, molim te, samo nemoj da me prepišeš u drugu školu. Jesi pao? Jesi pao? Pao sam, mama. Ako kaže ima Petar opet da ga prebije. Što mi ne govoriš? Što mi ne govoriš? A majko, ja kad se pobijem ti mene pošalješ u drugu školu, kad mene biju ti mene opet u drugu školu, ja ne mogu više! Što treba da radim? Da te ostavim ovde da te mlate? I da deca Boga mi! Znao sam. Dobro, polako, Saša, pa možda u drugoj školi upoznaš neke bolje drugare. Da. Da, to je zato što vi tako kažete, učiteljice, a ja, nego da odem ja, meni govore da imam baške, govore mi da smrdim i govore mi da sam ciganin, ja sam uvijek samo ciganin! Predomislila sam se. Neću da ga prepisujem. Ovo da se reši kako god, ali neću više da ga seljaka. Gabriela, molim vas. Čula si me, učiteljica? Ne, molim vas, od kako je Saša ovde, ovakvi incidenti su zaista učestali. O koji incidente čuješ moja malo da moj Saša nije kriv? Dobro da kaže jedno dete, ostala deca! Učiteljice, ako kažu ima i njih Petar da prebije i onda ima i najbolje igračke i sad ima onog fidget spinnera. Dobro, čuti, majko! Znate šta, Gabriela? Ja znam da Saša nije kriv. A znate šta još znam? Da to ovde nikog ne zanima. Vidite, Petrov tata je... Pa sve ovo što vidite u ovoj učionici i kompjuter u informatici i paket enciklopedija. Šta je, jel to Petrov tata kupio? Da. Petrov tata donira školi mnogo. Znate šta, Gabriela, gledajte to ovako. Ako Saša ode u novu školu, gomila druge dece će imati mnogo bolje uslove za rad. Evo, izvinite. Što da imam učiteljice? Pa ja imam kompjuter kod kuće i bez Petrovog tata. Ja lupetam gluposti, ja sam pod tolikim stresom. Gabriela, molim vas, izvinite. Šta, nego ću da ga prepišem? Ne, vi ne razumete da ja odem na večer i da kažem ovo, ja letim sa ovog posla istog momenta. A bolje onda leti, jasno. A ne, pa to je ta traka. To je ta traka o kojoj ste vi pričali. I ja sam menjala koleginice koje su dobijale posao, zna se već kako. I u kiriji sam do guša još od fakulteta, a traka se vrti. Ja moram nekako da ostanem na tracu. Pa razumete? Ne, uopšte te ne razumem, učiteljice. I ja ne radim 3 smene od ugovora do ugovora. I nemam brige oko jednog malog crnog deteta kog zajebavaju da je cigani, šutiraju ga iz škole u školu. Gabriela, evo ovako, vodite ga kod lekara, neka zabeleže modrice i tužite školu. Eto. A? A gledaj ga. Da vodi njih
kad učiš, kad ih posmatraš, sigurno razmišljaš gde će koji da završi. A šta misliš da će moj Saša da završi za tako nekih 15-20 godina? Gabriela, evo, molim vas da užite školu. Petrov tata donira novac, a vi uzmite, pa je to neka pravda, ali tako? A hoćeš ti da svedočiš? Molim? Pitam, hoćeš ti da svedočiš ako ih tužim? Tako sam i mislila. Idemo, Saša. Mama, pa jel mene niko ne sluša, učiteljice? Gabriela, to je stvarno sve što u ovom trenutku mogu da vam ponudim. Ne, pazi. Hoćeš da idemo kod mene da igramo novog Spider-mana? Ako sme. Može. A? Hoćeš ti da mi pokažeš ovaj zadatak iz matematike? Koji? Da, ovaj sa kruškama, s šibama ovaj. Što bio za domaći? Da. Pa taj ne može da se reši, to nisu dobro postavili. Nisu nedelju džaba opevali kao najgori dan. Danas je bila domaća supica, pa posle losos i krompir salata. Uz to belo vino od 1200 dinara. Za dezert reforma. Evo nje za stolom, tipična ona zla svekrva. Žali se prvo na vino, previše je suvo, krompir joj se čini nedokuvan. Jel? I nije neki ljubitelj lososa, važi. Danas se ni ne trudi da me diskretno podjebava, danas je sasvim direktno. Za 20 godina, od kako smo on i ja u braku, njegova mama nikada nije pohvalila kako ja kuvam. Mislim, nisam ja neki Jamie Oliver, ali za ovih 20 godina bilo je jednostavnih jela koje nisam mogla da sjebem. I tad mi je prikinjavala, pred njim i decom. Ja danas misli da je vickasta, kaže, draga, ja se sve plašim da ovaj losos ne krene da se praćaka po tanjiru. Samo danas nisam ja spremala ručak. Ni vino nisam birala ja, već njen dragi sin. Dobar dečko koji već 20 godina ćuti dok se njegova mila mamica proserava nad mojim nedeljnim trudom. E pa eto im ga na oboma. Mamica saznaje da je sin kuvao, bleda je kao krpa. Kreće da vas se izvinjava, naravno, nije tako mislila. 20 godina gluposti. A ja ne samo da nisam dobila pohvalu, ne. Nisam dobila ni izvinjenje. Ni od nje, a Boga mi, ni od njega. 3 godine, 4 meseca i 12 dana, toliko dugo pokušavamo. Znamo tačno vreme, zato što ona uporno odbrojeva. Pre 3 godine, 4 meseca i 12 dana smo presekli računa od tog dana, jer od tad je batalila pilule. I pre 3 godine, 4 meseca i 12 dana je bilo ono kao dođe familija, pa kad ćete da konkretizujete stvar, ko će biti junačina ili princeza? Ko njih jebe? Mi hoćemo bre, junačina ili princeza? Ona redovno ide na testiranja, sad je išla po rezultate i sve je redovno okej. Ja se još nisam testirao ni za šta. Možda bi trebalo da se testiram, šta ga znam. Nismo ni pričali o tome. Doduše svaki put kad dobije svoje uredne rezultate gledam onako kao, pa možda bi ti mogao, znaš, pa ne znam. Što ako sam ja? Ako u meni frka? I zato se nisam testirao. Nisam se testirao jer ne znam kako bi njoj na oči. Ne, izlazi, smeje se, opet je sve u redu. Jebika.
znam da ćutim, ko da nisam dovoljno čutu u Ne pičku. to, nego da se alkoholizam javlja kao uslovni refleks depresije i anksioznosti. Što ga ne izleči onda što mi ga šalje kući? Više ne. Ono, nesposobno. Evo ga. Sine majke. O, šta ti nije jasno? Šta? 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 Pa hidroelektrana. Gdje? Ovo, 6 slova. Đ-E-R-D-A-P. Nema pojma. Ok, evo tebi te begonije porasle koji staklenika, Aj, čovječ. sviđa. A dobro, i ko zna kako danas dobijaju to sve veštačko, nema više prirode, to će sve ti propadne, vidiš. Neće. Nisu to begonije, debilko. Ajde jedemo. Ajde. Spremila sam nam punjene paprike. Kao kad si bio mali pa se razboliš, pa to sve prođe. A sad ću još koja godina pa će porasti. Eli, sine, tebe nisu tamo ranili u ustanovi. Pusti pa gladno, dete. Ne, gladno, dete. A dobro, možda ljudi nisu vidjeli, on se folira, znaš. I onda ga nisu ranili. Majka, dokle će ono ovako, pošto ja stvarno više ne mogu da slušam ovo. Šta? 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 Šta je? Šta? Šta je? Mama? Mama? Ako hoćeš mogu posle onu travu tamo iza došišam, porasla je ko korov da gajim. A, izgleda se korov kod nas odlično prima. Znaš da se udala Smiljina ćerka? Stvarno? Da. Za koga je? Za nekog mlađeg čoveka. Nemoj da me zezam. Da, kaže vozač autobusa. Vozač autobusa? Da, kaže kao srećna je, kao zaljubila se, a zna se šta to znači. Pa naravno, zna kad je termin. Do sljedećeg meseca. Dobro, koliko je kukalo, hoće dete, pa dete. Dete, hoće ona GSP platu 70.000, bre. To ti je par godina braka, pa 25 godina alimentacije, tako to ide. Jao, ti znaš kako to ide. Ja stvarno više s ludim čovekom ne mogu da se raspravim. Jao, sine, mi smo svi ludi ovde, a? Majka zato što te rodila, ja zato što nisam ubio do sada. Ne, a možda smo mi svi ovde poludeli zato što pored tebe ništa drugo nismo mogli. Ma ti si lud, krv ti jeben! Trebao sam te ostaviti tamo onoj jaruzi gde smo te našli mrtvog pijanog, majko ti jeben! Vidiš šta priča? Vidim, Jel vidiš šta priča, bre? Šta je? vidim. Šta je bilo? Vidim, ajde. Šta je bilo, bre? Ajde, dosta! Beži, bre. Ajde, jedite to. Treba i kolač da iznesem i stopit će mi se na ovoj ženci. Ajde. Pa dobro. Jeli, sine, kad će Milica da dođe? Doći će mi. Doći A će. dobro, samo pitan kad će da dođe. Ne znam kad će da dođe. Ne znam, dobro, ne znam. Šta ti znaš, sine? A čekaj, a šta sad? Šta je? Ja sad neću da dovedem svoje dete. Ne, ma ne. Jel to? Ma nije to Šta je, mislio, ja sad samo da stidim nisi svojih tako roditelja. mislio. Šta ćeš Sebe, da mi napravim? treba sebe da Šta stidiš, ćeš majko da ti mi jebem, napravim? ne Ajde smije. kolač da jedemo, znate Prvo da sebe da se kolač stidiš, bre. napravila, Kao molim vas. čovek. Ajde. Kako to ne radim? Govno jedno. A od maline je. Ajde, brže ko neke bebe jedete, pa treba i taj tanjir za meze da operem, treba i paprike da zapečem, treba i Rafaelo kuglice. Dobro, Kevo, pa nisi morala da spremaš toliko, čovječ, ona je mala, ne... Pusti ti me. Slabo ona jede. Ti ćeš da kažeš koliko će moja unuka da jede, bre. Dobro, bre, Zdrava, čoveče. kubumba. A dobro, ne kažem da ne treba da jede, nego da je mala i da ne jede ko slon, jebo. Mila, idem ja da donesem onaj biciklić. Ajde. Ajde. Ovo lepo. Što sad ne zove? Pusti, zlaće se me, nema tako. Šta pusti, Kevo? Zove me svaki dan 500 puta da me maltretira, sad kad treba da javi kad će da je dovede, ona ne zove. Nema da se Dobro, aj nema ne samo. Dobro, Kevo, molim. A? A? Vidi kako je lep, sine.
Tamo za njenu visinu to će da bude bombona. A dobro, moramo pazimo da ne padne, stoga treba odere kolena, poslije će ovaj da me ojadi, ja ću budem. Jeste, nije te ojadila dovoljno. Ma ne, kupili smo kacigu za glavu i ove za kolena. Za štitnike ove. A dobro, bre, Kjevo, jebi ga, kacigu dvogodišnjem detetu, pa tek prohodala, neće voziti Tour de France, jebote. Šta je sad ti stao tu? Evo, stojim. Šta mi stojiš tu ko posran golu, šta? Evo, stojim. Šta, ja kad je budem naučio da vozi, nema šta da pada? Ti ćeš da je naučio. Ja ću da je naučio da vozi, mene je moj otac naučio, njega moj deda. Vidi, instruktor je, jebote. To je prosta mehanika, bre, piči pravo i vozi, šta? Ja sam zaboravila da izvadim lešnik iz Rafaela kupica. Pa udavit će mi se, dede, jesu li mi se mogu? Čekaj da vidiš šta sam ja kupio. Daj si me. Ja, Bože gospode. Joj, što je lepo, sine. Mnogo je lepo. Gde sam ja pogrešio, majko moja? Bravo si. Ja, gde ti ona kesa sa Bojankom i Bojica? Joj, gde smo to stavili? Aj, seti se, Kjevo, hoću da crtam s njom. Da naučim da crtam mačku iz jednog poteza, ko što si ti mene. Pa dobro, ali mala je, sine, ona za to. Ja te pokazujem deci tek u prvom razredu. Dobro, bre, Kjevo, odmah mala je, jebote, mala. Jeste, mala je, ali pametna, stvarno. Izvini, bravo. Mila, a šta misliš da skinemo ovu korpicu i da instaliramo ono za guranje pozadnje? Ne, ma vidite kako Ne, nego dete, Dobro, bre, ajde samo bar mi naći flomastere, to ti bilo ovo. Jao, da uzem idiot, one patike što ne nosi. Da mi ne vidi dete ovome, da mi se ne smeša. Aj, molim te, naći mi flomastere. Čuti. Halo? Dobro, jel da izađeš? Šta? Pa kako? Pa ne to nego kako se to desilo. Pa ne, nego mora da je nisi dobro obukli. Jeste, ja ću da ti kažem. Jeste, ja ću da ti kažem. Dobro bre, ajde. Ajde, prestani bre više. Dobro bre, ženo, prestani. Ma prestani bre više da... Halo. Šta se desilo, sine? Ajde, sine, majke, kaži mi šta se desilo. Molim. Šta je bre bilo, bre, kaži iz usti šta je bilo? Šta se desilo, razbolela se Milica, šta se desilo. Ali nešto ozbiljno. Nije bre, Kjevo, ozbiljno, nego, znaš kako ide s decom temperatura i to, ajde. Oj, sine. Pa prehlada. Prehlada, jeste. Pa dobro, sine, prehlade. Aj, pusti. Pa sad će za 2-3 dana da prođeš, daj. Ajde ti da se presvučeš, da ne uprljaš te neke stvari. Sve što si ti kriv, majku ti jebem nesposobno. Da se presvučeš. Da, ti si kriv, bre, nije sud lud, bre, ni žena! 2 godine da ne vidim unuče, jebem li ti, sve te jebem! Znaš što ona kaže? Ajde. Znaš što ona kaže? Ona kaže, neće da plašite da dovede ovde svoje dete među vas ludake, znaš? Molim. Kaže, plašite da ćete vi da je povredite. Mi da je Dozvolila mi da viđam Milicu samo pod uslovom da je ne dovodimo ovde među vas ludake, znaš? Sve to si ti kriv, ti si kriv za sve krv Ali ti sud je jebe. doneo odluku, Jesam ja kriv? sine. A, vidio bi ja kad bi ona meni tako, fičko jedno. Šta je? Šta je bilo? Sine. Šta je bilo, bre, nemaš ti muda za to, bre? Ne može. Ne može ona protiv Pičko jedna. odluke suda. Ona može protiv odluke suda. Sud je doneo odluku. Sine? Sine? Sine, ajde otvori. Sine? Sine, ajde otvori. Sine, molim te otvori. Nemoj to da radiš, sine. Molim te, nemoj to da radiš. Sine, molim te otvori, nemoj to da radiš. Ajde, sine, majke, molim te, nemoj to da radiš. Nemoj, sine. Sine.
siđi! Ajde, siđi dole, više, molim te! Molim te, sine! Ajde da idemo kod doktorke. Ajde da idemo kod doktorke, rekao si da su ti razgovori s njom pomogli. Da. Ajde, začepi. Da. Sine, molim te. Ajde, molim te, ko Boga te molim. Evo, Milica će sad ozdravi, sine. Pa će da dođe. Pa ćemo da se igramo sa njom. Pa ćemo da je vodimo na sladoled, da ona obožava sladoled. Otkud ti znaš da dete voli Ajde, sladoled? očuti više, molim. Otkud znaš da dete voli sladoled? Nikad je nisi videla. Mi smo za nju obični stranci. A možda bi se rasplakala kad bi nas videla. Pa vidiš šta si uradio? Pa vidiš šta si uradio? Pa je rekla doktorka da ne smemo da ga nerviramo. Da ti ga onda vodi kod doktorke. Muka mi je više. Sine, ako odemo kod doktorke, a? Da možda da promeniš terapiju, možda ti ove lekovi ne pomažu. Ajde, molim te, sviđe da idemo kod doktorke da pojedeš nešto, sine, majke, Evo, molim. bre, da jedem, neću da jedem, hoću da umrem, bre, da me nema više, samo smetam svima. Ma nikom ne smetaš, sine, nikom ne smetaš. Ti onda umri, lep ti jebem krvavi. Šta pričaš? Umri, majku ti jebem, bre. Šta pričaš? 30 godina si sprcao u dupe, bre, sve smo ti dali! Sve smo ti dali, bre! I tu jednu dobru stvar si ušao da zasere, bre! Ti si ušao da zasere, bre! Hoćeš da učeš? Evo sad ću tata da ti da učeš, više Molim ti te, imaš. prestanimo, Boga! Evo ti crti! Prestani! Ajde da sediš. Neću da sednem, bre. Za koga, bre? A svi mi treba da pocrkamo, bre. Zašto da živim za ove budale da živim? Ceo život hoću da radim, da odem u penziju. Branim, glava mi u torbi. Evo ti moja penzija, evo. Ma mi moramo njemu da pomognemo, čoveče. A ko je meni pomogao, a? Sine, molim te. Sine, ajde siđi da se javiš što je ona. Nazovete za Milicu, nazovete da ti kaže da je Milica ozdravila. Ajde, sine, da se javiš, molim te, majke. Molim te, majke, da se javiš. Majke, siđi dole, bre, više. Siđi, kad ti kažem, Ustani, siđi. sine, molim te, bre! Siđi dole. Molim te. Ajmo, jedna ruka. Ajde. Bravo, sine, majke. Stala je ovaj koji kurac. Zamukne više. Zavrnuta, ajde, pusti. Jer je, kad dolaze ovi? Dolaze, ajde. A? Kako su? Odlične su ti. Pa tamo ni ti malo da se ponaš. Nije to nego, znaš, ako ubrza da mogu da potrčim za njom, znaš, da ne padne. Mada jako je naučio nešto šta da pada. Ma svi ćemo da trčimo za njih, samo tako si, ne? Evo ga. A? Jel ide? Evo, nije rekla da će da me zove da izađem na kraj ulice, da se ne zavlačim. Pa da, kurvatina. On je lud. Vidi kako si lijep. On je lud, Odjela, majka. Vidi kako si lijep. Sine moj. On je potpuno... Ideš malo ti. Da se hoćemo. A šta je ovaj koji kurac? Aj, pa ti ga onda nauči da peva! Pa to je pas! Pa šta će da radi nego da laje? Dobar. Dobar.
A šta je tebi smešno, je li debilko? A? Šta je? Ja ne mogu više, majka, ne mogu više. A mogu bi malo da se upustaviš? Evo. Jel da izađe? Pa kako? Pa dobro, kako se to vratilo? Pa kako? Pa šta si je davala od lekova? Pa lepo te pitam, šta si je davala od lekova? Dobro. Jest. Dobro, ja ništa ne znam, jest. Jeste, nemam ja pojma, jeste, ma ti si skroz u pravu. Ti samo možeš da shvatiš, bre, da ja samo želim da vidim svoje dete, jel možeš to da razumeš? Jel shvatiš da nisam video svoje, pa ja ne mogu bre više ovako da ti Halo. Volim da započnem razgovor na sred trotara pored najprometnije raskrsnice u gradu. Volim da glasno izgovaram škakljive reči koje pristojnom građaninu na licu ostavlja samo zgranutost. Napila se, jebanje na pločicama muškog WC-a, pala na ulici, plakala, izgubila šal, izgubila karmin, izgubila cipelu, izgubila pola sećanja. E sad, kad bi se povezali svi ti zgranuti pogledi svih zgranutih građana, možda bi mogla da se sklopi jedna koncizna misao. Možda čak i sa naznakama nekog razumevanja. Ali to sada nije ni važno. Jer onako će zaboraviti moj lik i moje reči i činjenicu da sam ih izgovorila da sam žensko. Zaboravit će da su bilo šta neobično čuli ne samo na toj raskrsnici, već uopšte tog dana. Niko se neće zapitati zašto je devojka plakala, mrtva pijana, na pločicama muškog WC-a. Da li je neko pomogao da ustane na ulici? Da li je neko potrčao da joj doda šal koji je tada ispao? Da li je neko primetio da sve vreme hoda bez jedne cipele? Da li može da dođe do kuće i da li uopšte zna gde je kuća? I zašto je plakala? Dok sedim u dnevnoj sobi, posmatram kroz prozor komšijskog neurotičnog psa. Gledam ga kako gubi glas od lajanja na muvu koja je odavno proletela i sad je već negde na drugom kraju naselja. I pitam se kako do sada taj pas nije dobio neki epi napad. Gledam ga kako se iz petnih žila približava centimetar više cvetu koji se pomera na vetru koji ga posebno nervira. Gledam ga kako se svom silinom tela odbacuje jedan po drugi zid ulaza kao Humpty Dumpty. Gledam ga kako histeriše na vazduh koji mu je vetar naneo pod njušku. Gledam ga kako sad već tankim glasnim žicama skiče u prazno. Evo ga vlasnik. 17-godišnji dečak. Izlazi iz kuće,
Pas momentalno prekida histeriju i počinje radosno da maše rep. A dečak? Dečak ga iz sve snage udara po glavi i vraća se u kuću. Konačno je tišina. Nešto mi je mnogo lako pada pritisak u poslednje vreme. Mogli bi da shodne još jednu kafu, jer možda je zbog vremena, možda manje govožđa. Treba da odem kod lekara. A ko će ga znati? Nema veze, šta? Ma dobro, pustite se. Sve u redu. Opa, neka, malo smo zapeli, evo mogu ja, mogu. Evo ga. Dobar dan. A? Šta? Bude, ja? Da. Dobro, mi ovo malo. Ovo je godljivo. Ovamo, jel? Da, gore. Evo ga. Kale, Aha. Ovdje da vas pakiram? Da, Evo. hvala. Eto. Dalje mogu sama. Ali to mi je žešće poznata rečenica, dalje mogu sama je. Svaka moja bivša bacala spiku na tu formu. A šta, nije smešno? Interesantno. Ne. Ja zaista ne znam kako da vam se zahvalim, ne znam ni kako mi se ovo dogodilo. Opušteno, gospođo, podešava se najboljima. Imao sam ja tako jednog ortaka Caneta, ono. Mogu da sednem? Da, sve. Faza. Imao sam tako jednog ortaka Caneta. I taj Cane, on je ono, kao mnogo lud lik, ono, adrenalin junkie, heroj. On se bavio fazom ovim, reli vožnje, to. I sećam se, kad god se pripremao za trku, on je meni ortaki iz kraja, ono, kupio da idemo s njim. I onda ga čovjek se pripremao nadi, huj, nišli. Da, i tako. I da, i sad taj Cane, on brzina, znači, najbolji vozač koga sam nikad upoznao, nikad nimao nijednu saobraćajnu nesreću, znači, glava, ovako, jak momak, sve, glava, sve u fullu, izađe jedan dan sa svojom ćerkicom od 7 godina da nauči kako se vozi bajs i padne s njenom bajs i slomi ruku. Gospođo... Arnautović, Emilija Arnautović. Bone, James Bone. Šalim se, znači, ako je Cane brzina mogu da sjebe ruku na običnom kapriolo bajsu, kako ne biste vi geknuli kad tad stoji s tih lica to. Nije lako, ono, terati to vozdano čudo ceo dan, tako? Nikada ranije nisam pala u nesvest. Opušteno, gospođo, padao sam ja više puta, samo ne tako spontano kao vi. A kažete, je tamo kujna? Da. Crko žedan. Mogu? Izvolite. Hvala. O, gospođo, ovo nisu čaše, ovo su jebeni kraljevski kupovi, a? Kristalo? Da. Kristal je, a? A uzmite i jednu čašicu, da se malo okrepite, da dođete k sebi. Teče ovo gospodski, teče lagano. Skinemo, nemaš. Op. Da. Uspeli ste. To sam učio ono od jedne starije žene, isto. Op, evo ga. A? Da se okrepite malo. To ću morati da preskočim. Što? Misliš šećera ko vas to ne digne ništa reći? Ne da vas digne iz... nego ono, da vas razumete? Ne razumem, ali život sa dijabetesom ipak uzme svoj danak, jel? Evo te, bedak. Nosit ću. Crko žedan. Pa kažete mi kako to nikada niste spontano? Šta? Rekli ste da nikada niste izgubili svest spontano. A to? A to je bila posljedica nekih drugih stvari. Naprimer? Naprimer, batina je. Opa, gospođo, balantan se pije, a? Može se, mogu malo? Ne, to mi je prijatelj doneo da imam kad dođu gosti, ja ne pijem malo. Da. A ovaj Karvin, on to sigurno potvrđuje, a? A vam prijatelj doneo ove kristalne lustere. A? Vidim i ove Ming vaze imate. Lepe vaze, ja sam posebno emotivno vezan za vaze, a kontam da imate i ono kao
Satenski pokrivači, plavi noći u satenu, ima je kutko kosa, bolje bi ti bilo sa mnom, a ti... Možete mi dodati tu moju torbicu? A, mogu. Ne. Vidite, vaša diskrecija bi u ovom nemilom slučaju koji se danas dogodio bila garancija mog duševnog mira. Razumete? Ne, dobro. Pa ne, mislim, konta mi ono kao, da. Cijenjela bih ako nikome ne biste rekli da ste me zatekli tamo. Gde tamo? Pa tamo. Na trotoaru? Ne, ispred narodne kuhinje. Ne bih voljela da pojedinci dođu do pogrešnih zaključaka. Šta fali Queenie? Ništa ne kažem to, nego prosto, znate kakvi su ljudi, odmah počinju da konstruišu nonsense. A ti kako, gospođo, pa ja nisam taj lik, da idem sad po gradu, pričam babama, znate, sreo sam vašu ortakinju Emiliju, geknula tamo ispred Queenie, ja izašao, završila mi se smena, ona leži tako prosuta, ko što je radila iz kutije, točkovi u vazduhu, mislim, nisam tom gasu. Uzmite. Gospođo, ja ne znam na što ja vama ličim. Počastila bih svakog ko mi je pomogao. Da. Ja sad idem, ali hvala. Čekajte. Niste mi rekli ni vaše ime. Pa niste ni pitali. Dobro, pitam. Petar. Petre? Dođite vam. Vidite, ovde tu dole ima jedan kofer. Da. Izvadite ga, stavite ga tu. Može ako nema nagrade, Poli, hoće kreker? Stavite tu. To su stvari moga sina. Uzmite jednu majicu. Ne zbog vas, nego zbog mene, toliko možete da mi učinite. A gospođo, dobro, mislim, možda se vaš sin naljuti, je? Ne. Taj se nije ljutio ni za veće stvari. Probajte. Da. Sekund sam. A? Kako mi stoji? Kao Soliver. Pa dobro, nije baš sad kao Soliverno, ali... Ti sigurno dobro, gospođo? Pa ne... Samo sam umorna, malo bih da prilegnem. Opušteno punjite vi, ne smete ti meni ništa. Šalim se, bre, nisam tolika buzdovančina, sigurno još ništa ne treba. Ne, ništa se vi ne sekirajte. Već ste previše učinili za mene, hvala. Dobro. Gospođo, evo, ja neću da kažem nikom gde sam vas našao, ispred Queenie i to narodne. Ali, narodna kuhinja, to nije tako blamantno, znate, mislim, ni hrana nije toliko loša. Ne znam, u životu ja nisam probala. Pa ja vam, gospođo, govorim iz iskustva, znate. Ja radim tamo kao kuvar. Mislim, nije kao hrana, kao kavijar i šampanjac. Pardon, Ballantines, ali živ se čovjek na sve navikne, čisto da vam kažem. De gustibus non est disputandum. Ma Dios bičačos! Ne, ja samo ste da vam kažem da trebate da date šansu tuđe mišljenju, to je sve. Hvala vam na svemu, spasioče, čuvajte se. Prijetno. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one noći koje sam dijelila s tobom, sanjajući i ljubeći. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo ona jutra koja budu naša tijela.
zagrljena kao mrtva. Ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. Emilija! Znate kako, ja ne vidim te fazone, to sekret, te fazone, to nosi želju tuđu dušu na sebi, ne mogu. Šta će meni tuđu dušu? Emilija? Gospođo Emilija! Emilija, molim se. Sam polako. Dobro, sam polako, molim se. Ovako, Emilija, ostavite samo. Emilija! Gdje se naša ljubav krila, samo kamen i bespuće. Pamtim samo sretne dane, oko nas je voda rasla. Pamtim samo sretne dane, da bih našu ljubav spasla. Ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. Ja nisam kao ti, ne mogu to. Na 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 samo sretne dane, svi su drugima glas, samo onaj koji volja ulice je Jao, euforija na stadionu Partizana. Mili moji, 2:1 za Zvezdu. Probija se s desne strane Drogba, joj majko mila. Probija se s desne strane Drogba. Protiv napada. Ljudi moji, da li je to moguće? Da li je to moguće? Pa ja ću da se ubijem. Ne, da li je to moguće? Je moguće da ste vi još kod mene u stanu? Dobro jutro, gospođo! Dobro jutro! Mislim sad koliko je to dobro da kažem dobro jutro, obzirom da je pola 9 uveče, ali... Šta je? Ja sam prespavala cijel dan. A ne, prespavali ste 2 cijela dana. Vi ste zaguntali u sredu, sad je petak. Komatozno stanje, kako kažu vaši lekari. Fini neki ljudi. Gospod, vi znate šta oni kažu? Au, gospođo, kažu da ste za dlaku dobili onu, kako se zove, ona, hiperglikemijsku komu. Ali dobro da ću ja da vam se nađem tu dok ne stanete na noge. Kako se to kaže, hipotetički. Figurativno. A, isti kurac. I koliko dugo sam bila u bolnici? Pa 2 dana. Aha. Da, vi ste čak u jednom trenutku se probudili, sjećate toga? Vi ste pričali sa Karom. Ja, Bože, šta? Pa vi ste njega pitali da li on zna koja je Isusova žena. I on kaže, znam crkva. I kaže, da, ali i ja sam. I onda ste onako tomu opušteno, gospođo, to je jedan od ono manje blamantnih razgovora koje sam čuo tokom dana. Još šta sve može se čuju u Ćuzi, to je Čuzi? I da. Gospode, Bože. I da, pa Ćuza, ne znate. Ćuza je jedno malo mjesto u Švajcarskoj, tamo je jako ladno, ljudi teško žive, jako. Razumemo se. A zatvor, jebi ga. Znate onaj vic? Ono sede Valentines i Jack u prostoriji. I sad kao pričaju o žurkama da su bili, šta su radili. I onda mu ulazi rakija i počne se izuva. I onda šta kaže Jack? Ne znam. Ne možeš se izuvaš, ti si domaća! Kapirate? Kapiram. Gospođo Emilija, što ste meni tako natrkani?
Ljudi je jedna velika sprdnja. Čak što više. Ili čak ili šta više, mili moj, nikako zajedno. Ja. Pa dobro, ja vas pokušavam malo da raspoložim i mene ispravljate, ili ga zazdiri neka učiteljica. Profesorka lingvistike u invalidskoj penziji. A znači prosveta, a? Znači čugo sam. Prosveta, jako jesno. Što su vam rekli u bolnici? Ne. Nisu mi ništa rekli, majke. Ne, ozbiljno, oni su rekli ako ja nisam član porodice, ništa ne sam da znam, ja sam tamo gledao kod tele. Oni su mislili da sam ja vama neki švaler. Fundacije, neki muž kao. Aj bar da su pomislili da sam sin. A onda su mi rekli da vi više nemate dece. Ne, više nemam. A ono? Da, moj sin. Strahinja. A djevojka? Nevena moja, ćerka. Nevena, a? Tako se zvala moja verenica. Mislim i dalje se zove, samo mi više nije verenica. Ma dobro, da je bila dobra, ne bi bila bivša. Hoćete pomorađu? Tu spoda, ne. Pa ajte, molim, pa nećemo koru da jedemo. Uzmite, molim vas. Pa nemam čime da vas ponudim dok ne bude gotovo ovaj ručak. Ručak? Dobro, to je sad već večera i pola 9. Ne. Pa niste morali zbog mene da se mučite. Gospođe, ja sam kuvar. Meni je to malo lukić, malo papričica. Otkud to da radite tamo? Gde, u narodnoj kuhinji? Da. A, dobio sam premještaj iz Pavinskog tijela. Mislim, tamo sad moram da šljakam do kraja odsluženja kazne, ali dobro, meni je mogla i gore sranje da zadesi, mislim. Ne bunim se. A otkud to da ste završili tamo? Faza! Imao sam tu neku kao uličnu bandu, nešto kao pravili smo sranja, mislim, gluposti. Kao tukli se po utakmicama, dilovali smo kao klincima neku kao vutru i to demolirali pola keja. Mislim, da, i onda te lažni ortaci tako otkucaju i tebi ostane ili da odslužiš kaznu, ili da, brate, platiš, a ja nemam ni dinara, tako da sam odslužio. A mislim da je to mnogo bolje, da se odslužim. Pametno. Pa, ja mislim to najbolje. Da. I koliko ste bili tamo? Pa 6 meseci umjesto 3 godine. Onda mora da ste bili veoma ugledan i smeran zatvorenik. Nego šta, kažete mi, molim, koja je fora sa ovom slikom? A što mislite da ima neka fora? Tako, od vas uvijek ima neka fora, mislim, ništa nije tu tek tako. Naslikao je moj muž. Znači razvedeni ste, a? Ne. Suprug je preminuo. Evo te. Šteta bio dobro slika. Da, odličan. Kako se vama to desilo? Mislim ovo sa kolicima. Izvinite. Ne. Bilo je to pre... Tačno 10 godina živjeli smo kao svaka normalna porodica, muž, sin, ćerka i ja. Te godine smo odlučili da idemo na more u Crnu Goru. Ja nikad nisam voljela da idem tamo. Pristanem zarad mira u kući. Seli smo u auto. Ja sam videla da je moj muž dekoncentrisan, umoran. Popio je 3 kafe u roku od sat vremena, kapci mu sve teži i teži. Već smo stigli do ulaza u Crnu Goru. Bilo je kasno, nekdo oko 3 jutro, da. Ja sam mu rekla da uspori, da ne moramo pravo u apartman. On je počeo da ubrzava i... bum! I? Mislim... Otvaram oči u bolnici. Ležim i ne osjećam svoje noge. Vidim ih, ali ih ne osjećam. Sećam se onda ulazim. Medicinska sestra imala je neke
odvratno duge nokte sa crvenim lakom. Ona mi izjavljuje saučešće trostruko. Ja mislim da se šali. I mislim da joj treba razbiti glavu, jer je neukusno šaliti se da je neko mrtav koji je živ, a onda doda imati sreće što ste živi i ode. Onda pomislim da je mnogo veća vjerovatnoća da je sve ovo pakao ili makar užan san. I eto ispostavilo se da ga sanjam već 10 godina. Hoćete da vas prebacim? Prvo nogu, da? Slobodno na mene, slobodno. Voli? Znate, ovo sad što ste mi ispričali, to je... Znate onaj vic? Ono, ide smrt i od vrata na vrata, ima saskom na glavi, no. Ide od vrata do vrata i sad pravi sranje. I sad na jedan vrata pokuca, on otvori Chuck Norris, jebi. I sad smrt gleda Chuck Norrisa, ovaj gleda isto i sad jednom samo smrt kaže aha, maskebal! Da više nikada niste ušli u moju kuću. Nisam ja mislio, gospođo, da izvinite. Nikada više. Ne, nemojte se nervirati, molim. Za vas je ovo šala? Ne, nije šala, samo sam... Sprdačina, razbili ga za robijaše, za dokom. Izvinite, Slava, izvinite, molim vas. Emilija. Korane ne zna. Emilija. Ožitko se ruga. Emilija, samo smirite se, molim vas, Emilija! Petri, meter! Emilija! Emilija! Molim vas, Emilija! Samo se okrenite, molim vas. Opustite se, molim vas, Emilija. Sve u redu. Vidjet ćemo da nastavimo sutra da pričamo, tako? Je li tako? Evo ja ću ovdje da... Ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. Ja nisam kao ti, ne mogu to. Ne bi trebalo da te bude ovde. A dobro, ja sam mislio zato što vam je sinoć bilo loše pa sam ostao, nije frka što sam se pozajmio krevećem. Ne trebaš mi više. Ni u životu, ni u stanu.
A ponajmanje mi treba da se prljavi robijaš valja tu po mojoj posteljini. Dobro. Ajde, slobodno si. Ne, gospođo, molim vas, ne, nemojte. Ajte da vam pomognem. To viski govori iz vas. Dajte meni, molim. Moj viski, moj život, moj stan. Znaš kako kažu? Moja roba, moj dućan, kome hoću tome dam. E pa tebi ne dam. Ništa više ne dam. A prestali ste da mi persirate, tako znači, ja? I sad ću ja tebi da prestanem da persirate. Ti se to sviđa, Emilija? Ma, kome ja da persiram? Zatvorskoj ptičici, banditu, ološu! Tako je, mater, ajde, šta sam ja još? Šta sam ja još, kako sam ti ja pomogao? Ja sam bandit, ološ, čupre jedno, ja sam kreten, dejkejno, tako? Bilo za tebe sve ovo šala! Našao nepokretnu ženu, lavio je se u stan! Onda dobro da sam ja. Kada ti opisaš svoju kuću, kad iz moje ne izbijaš! Ovamo praviš nekakve šale, nekakve skečeve, sve se to vrati u životu, kad tad! Upamti to! Dobro, da, meni je život sjeban. Meni je život sjeban, a tebi je život, brate, još više sjeban, zašto sve shvataš ozbiljno, Emilija. Sve shvataš preozbiljno, jebi ga. Čekaj. Stani tu. A kako treba da ga shvatam? Tako kao ti, kao ulična baraba Puši kurac. i zatvorska cinkara. To se nema. Kažem, zatvorska cinkara. Otkud tebi to? Otkud to tebi? A mili moj, pa ti misliš da sam ja toliko izlapela da ne shvatam da se kazna sa 3 godine smanjuje na 6 meseci, samo kako bi vi mladi rekli zatvorskim drugama. A, ti sve znaš, jel te, ti si učiteljice sve posisala, svo znanje, a? Možeš bre ti pojma, bre, babo jedna, bre. Ajde sad lepo reci, što si bio stvarno u zatvoru? Rekao sam ti, imao sam svoju uličnu bandu, to ti je. Jel je mrmo te zavio čokoladu u foliju? Ja sam tebi sve ispričala, sad je tvoj red. Pričaj. Se ti umori? Odakle tebi to, bre? Pa zdrav razum. Dobro nek ti bude, brate. Dobro, samo ne znam dakle da počnem. Od početka. Kako bi bilo počnem od kraja, a, tetka? A? E se sjećaš onog mog ortaka, Caneta? Ono što je imao polomljenu ruku. No. Taj što je imao polomljenu ruku, on je polomio moj kurac, ja sam ga roknut. Ne razumijem. Ubio sam čoveka, Emilija, šta ti nije jasno, bre? Ubio ga, razumeš, ucmekoga, izboga, ono, ne znam, ono, upucati, ucmekati, oduzeti život, šta ti nije jasno, bre? To dovoljno sinonima za peticu, profesor. Zašto? Jebate. Zašto, a? Pa... Svako ima svoju nevenu. To je bila ljubav od detinjstva. Mi smo ceo život bili zajedno. Mnogo godina, jebi ga on, off. I eto, hteli smo da živimo zajedno. I ona je uvijek bila tu, pored mene. Kad mi je bilo najgore, bila je tu. Bila je tu kad mi je umrla majka. I hteli smo, jebi ga, da živimo zajedno. I morao sam da se zaposlim, ja ništa nisam radio. Ona je radila u nekom butiku. Kao prodavačica, ja sam, jebi ga, ništa nisam radio. Onda sam se zaposlio tu u kraju, u jednom kafiću. Već je ti ono kao one, kako se to zove, one, bakšiš. Već je ti bakšiš nego plata, brate. I ja se nisam bunio, razumeš? I jedan dan me nazove šef i kaže: ajde Pero, ti trkni do gajbe, uzmi tu knjižicu da te prijavim lepo što da radiš ovako, kad možeš fino da radiš legalno. Ja srećan, brate. Idem do kuće, razumeš, ono i... Moj najbolji prijatelj Cane, inače on je otac 7-godišnje devojčice. I moja nevena zajedno na gomili. A ona ne samo da se nije branila, nego nije tako stenjala kad si jebala sama. Dobro, Petre. Pa šta dobro, Petre, jesi htjela istinu, eto ti istina. Šta kurac? I šta je bilo onda? Onda sam uzeo ovakvu vazu isto kao tvoju, znaš. Mnogo ista vaza bila i onda sam BAM u glavu! Raspala se u 1000 komada, kao njegova lobanjica, razumiješ? Eto. Nevena? Šta
si uradio Nevenom? Šta je bilo sa Nevenom? Šta bi bilo s Nevenom, brate? Nisam mogu da je pogledam, ono. Hvala. Nisam mogu da je pogledam. Ja je volim je, razumeš? Volim je, jebi ga. I onda sam otišao u šupicu i javio sam ubistvo. I dobio samo 3 godine. A zajebo sam se, Emilija. Ja sam mislio da sam ga ubio, a pička se izvukla sa frakturom lobanje. Pa Bogu hvala! Šta Bogu hvala koji kurac? Šta Bogu hvala? Ja sam otišao tamo, razumeš, ono među one bre. Pa nisam ja bre. I onda kad sam vidio sve ono tamo, ono ruglo, razumeš, onda sam pristao da sarađujem sa nadređenima, brate, šta, meni ni iz džepa ni u džep, što ne bi dalo informacije ljudima iz susedne ćelije kad, brate, šta? I sad to neko zove izdaja, neko kaže da sam ja pička, a ja to zovem borba za opstanak, Emilija, razumeš? Jesmo sad ja njen? Jesmo. Jesmo, idem sad u pičku materinu, ono tamo da se borba, idem samo znaš. Boli me kurac, jer ti samo znaš da se brineš o sebi, molim ti, izvini što sam te smarao. Molim ti. Petre! Petre! Od čega je bio umoran? Ko? Tvoj muž, Emilija. Ti si rekla da je on slikar, je li tako? A? On možda radi kad hoće, čovjek je slikar, je li tako? Zašto bi jedan slikar bio toliko umoran od svog posla da pogine od zave, a? Od čega je bio umoran, Emilija? Bio je umoran od svađanja sa mnom. Oko čega ste se svađali? Tri dana pred odlazak na to nesretno more, pronašla sam u korpi sa prljavim vešom njegovu košulju sa tragovima karmina na njoj. Ružičastog karmina, kakav ja nikad ne bi ni kupila ni namazala. Ne crveni kao na flaši. A onda, dan pred odlazak na more, odlučim da malo probunarim po džepovima njegovih pantalona i znaš šta nađem? Šta nađeš? Naparfemisam mi ljubavnu poruku od izvesne bebe. Miris parfema jeftina bugarska ruža. Sadržaj poruke je još jeftiniji. Kaže, žao mi je što me sinoć nisi hteo. U potpisu beba. Kasnije odlučim da vidim neke njegove starije radove u ateljevu. Najlepši od svih. Akt neke mlade devojke. Okrenem pozadinu, model, beba. Shvatim da mi je ta žena bila u stanu. Ali dobro, odlučim da ne kvarim porodičnu idilu, idemo na more, sve već uplaćeno, isplanirano. Sedemo u auto, vozimo se. Ja se satima pretvaram da je sve u redu, a utroba mi ključa. Vozimo se po uskom crnogorskom putu, provalija levo, provalija desno, mrak ispred, mrak iza, kiša počinje da pada. Moj muž postaje sve nervozniji jer sve lošije vidi, a meni izleti pitanje ko je beba. Počinjem da urlam, da vrištim, da psujem, da ga udaram iz sve snage.
gubit kontrolu, komandnu tablu udara mi sve snage. On pokušava da je ukoči, ali ne može. I jednom smo u suprotnoj traci, ja vidim svetla nekog ogromnog vozila koji će da mi slisti svake sekunde, sirene, vrisak. I umjesto nekako da odreagujem, ja stignem samo da kažem da bude crko i ti, tvoja beba. Ja nisam imao pojma. Šta? Da sam kriva? Da sam kriva za smrt sopstvene dece, da sam čovjeka kog sam voljela više od same sebe upokojila, lišila života, ukokala, jel tako beše, a? Izvini, moram, izvini. Izvini. Izvini, moram. Ti znaš kako je to živjeti, kad ti je najveća kazna to što si živ. A sad te molim da ideš. I da se ne vraćaš više, ali zaista. Pa dobro. Dobro, hoćeš molim ti samo da onda, hoćeš da me zamoliš da to ostane između nas, šta? Ne, ispričaj, kome god želiš, samo idi i ne osvrći se. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one noći koje sam dijelila s tobom, sanjajući i ljubeći. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo ona